Šta kažeš? Možeš da praviš. Jel može za meni omiljeni da ti ideš na žurku? Pa ne, ne može. Ako produkcija dozvoli, ja pristajem. Slušaj, ajde. Ti si legenda, ti si legenda. Sećaš prvi sudija sam bio ja. Da. Ja sam, brate, ja sam prso bio kad sam bio sudija. Te, ali nije pustit će. Ne, brate, prso sam. Brate, svi su dolazili u sudnicu. Svi su dolazili u sudnicu. Tad je bilo rigorozno, sad već možeš da izlaziš. Tad nisi smeo. Nemoj tako da je pričao. Svi su namerno pravili sranja. Ako ću da me kazne 500 dinara, ja ću da dolazim. Evo, ja ću 100 dinara ti dam ako te budu kazne. Ne, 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 Tad nisu smeli da me puste. Nemoj, budi nešto. Ja, oni namerno pravili sranja da bi dolazili u sudnicu i donose pivo. Bilo mi do jaja. Češ mene šta da radim? Ja ih kažnjavam da bih vođa miceve za jaja. Ispričaj se. Evo, vič. Malo, kaži ovaj malo. Slušaj, sad možda zoveš da nas zajebalo. Ti kada skine majica, ti kada trebuš ni bolje. Da. Malo, sad da si onda odeš na žurku. Ja sam morao namerno da čekam da neko napravi sranje. Da bi došli kao, a oni mi kupe pivo. Nemoj to. Ne. Ne, odvratno. Odmah promeni. Ono prošlo tri put bolje, znači ne to što je sudio. E, baš mi je slobo. To mi sam dao najveći budžet, dao najmanje pare. Što si pa to? Možeš ti nima žurku, šta ti kažeš? Šta ti preko? Šta priča? Ko ti nikad ništa ne traži? A reći, ideš što? Nisi, ma ne traži manja preja. Rekla je, kome je dala najmanji budžet, njemu najviše pare, kome je najveći budžet, njemu najmanje. Slušaj, je dala najmanji budžet. Vidit ću vam, smo delit ću. Alo, ti smiješ da ideš u sudicu, kako mi se dolazi, kako mi se smiješ i na žurku i na jasnijoj. Ti možeš da ideš, šta ti? Budeš tamo e, na 20 minuta. Ode se nešto za njih. Ajde nešto. Dobro večer. Dobro večer, drvo. Imamo problem ozbiljan. Svaki problem može da se reši. Vođa i moja ovaj, gazdarica, to jest ja sam njen sluga, i potrčko ovaj, plače. I ovaj, ona živi za te žurke i da upozna te pevače, ona to voli. I ovaj, ona plače. Pa pita, jel može omiljeni da bude, mesto nje sudija, da ona, volim ja da kockam do duše, da bude sudija, da ona ide na žurku. Pa peo, ja došao, ja ću žrtvovati i ovako me, da ne kažem šta, evo žrtvovat ću se, bit ću i sudija ako treba da bi ona išla na žurku. Znam da će mi to sve na kraju biti oglav u pitanje dana kad će me napasti ponovo, ali ne veze, ja je neću ništa reći, ja je gotivim. Ovaj, pa šta da joj kaže? A ja sam spremio kao He's Got a Game, tata od ovog Ray Allena. To je jako lepo od da. Tebe, ali pravila su tu da se poštuju, Miki. A znaš ti, u filmu Idemo dalje, kad osuđuju od onog malog debelog dedu, ono posle rata suđenje, pa kad svi viču na smrt, a Dragan Nikolić dedu viču na život, posle deda dao onu svinju, Bata Živinović, što je bio onaj neslaba, zakljeli svinju, pravili kobasice kad se on oženio sa babicom. Ovaj, pa tako, znaš, kad oni pitaju što, kaže, to je deda od mog đaka, dete plače, tako i ja. To je dete od suvremenog Siniše Kulića, petostrukog prvaka stare Jugoslavije u boksu. Dete plače. Da kaže da će te, da bude malo, pa možda je veliki šef se smiluje pa je pusti ipak ranije na žurku. Plače. To je sasvim normalno zbog drugog stanja u kome se nalazi. Pa da, i manje će pišati. A u, kako sad ja joj ovo da objasnim? Ja ću slagati da će to moći ovo, a ne, ali onda sam najbolj, onda će slati ove ovaj, obezbeđenje svaki 10 minuta da pita kad, idi iz ovi, idi kod drveta. Ne znam za šta je gore, što sam došao da pitam i što ne, nemam odgovor koji ona želi, ili što ako slažem, pitaće me na svaki 10 minuta kad, šta, idi, zovi. I onda će, onda sam ja opet najebena stranka. Au. Ništa, vidimo se, ajde. Jesi gledao, vidi, napravi sam i ovo nanognicu kao Denzel Washington.